Nastavljamo dalje naš jutarnji program. Dobro jutro želimo ministru za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, gospodinu Zoranu Đorđeviću. Tu nam je i jedna dama, Dragana Majstorović, mama četvoro dece. Čekamo Dragicu Atanasković, majku desetora dece, da nam se pridruži. I tu je gospodin Vladica Gavrilović, predsednik pokreta za decu 3+. Mi smo po prvi put pre desetak dana predstavili sve ovo što vi radite. Pokret za decu 3+ i grad Čačak su realizovali ovaj projekat, pomogli su na razne načine porodice koje imaju troje i više dece, a vi ste jedna od njih, je li tako? Da. Evo, vama dajemo prednost, malo imate tremu, što je normalno, niste svakog dana na televiziji, ali i ne sećamo mi svakog dana mame koje imaju četvoro dece koje su posvećene na način na koji vi jeste. Mada, juče su bile dve majke, imaju po 11. Jeste gledali možda? Da. Jeste čuli njihovu priču? Koliko su vaše dece? Četvoro, imam jedno 11 godina, jedno 9, jedno 7 i od 2. Ne planirate da tu stanete? To je 11, je li tako? Ne. A ne? U ovakvim uslovima ne. A da li si imala neku pomoć ranije od države? Ljudi su svi bili zgroženi sa belom kugom, govorili su alarmantno stanje, ali niko ništa do sada nije preduzimao. Znate kako, sva pomoć, to je dečji dodatak i roditeljski dodatak koji se prima dve godine. To je sva pomoć od države. Ti si zaposlena? Ne. Pa sa četvoro dece, kako? Znači, ima već. To je neizvodnje. Zaposlena si svakog dana? Da, svakog dana. Svakog dana kuvaš, učiš, spremaš domaće zadatke, tako? Baš tako. I posvećena si maksimalno svoje deci, što negde jeste i mnoge, retkost je da mame koje imaju četvoro i više dece imaju i stalno zaposlenje, to prosto ne može da se... Je li nemoguća misija? Ja mislim da to nemoguće. Ali smo juče upoznali jednu mamu 11 dece koja ima svoju izdavačku kuću, ima tu želju i da radi, tako da nekako svako ostvaruje svoje snove na različite načine. Šta je tvoj negde najveći problem? Pa problem je kao kod svih, teška situacija sa svake strane. Ali vi se najmanje žalite. Mame koje imaju najviše dece, one se najmanje žale. One onako srcem i dušom su u svemu tome. I idu napred. Evo, nas je juče interesovao kako kuvaju majke 11 dece. Da li to... Kažemo to isto kao vi. Da li to kao neki restoran, da to kao neka... Kao menza. Kao menza, kao studentska menza, kao neka vojna menza, ne znamo. Ali smo shvatili da je tu mnogo bolja organizacija nego u porodicama da je jedno ili dvoje dece. Zna se šta ovi veliki rade. Oni pomažu i oko domaćih zadataka i oko oblačenja i hranjenja ovih mlađih. Nekako ste bolje organizovali. Da li starija deca čuvaju mlađe u porodici? Da. Odmenjuju te? Da, da. Pomažu u svakom slučaju. Ministre, tvoje ministarstvo je najveće, najkomplikovanije, zaduženo i za demografiju, i za nezaposlene, i za sve socijalno ugrožene kategorije. I nije lako sve to raditi. Pa, nije lako, ali, da kažem, čast i zadovoljstvo je prvo biti u vladi, biti u mogućnosti sada da možemo na neki način da imamo politiku koja se okreće upravo ka majkama, ka poboljšanju demografije i ja sam zahvalan i što je predsednik stao na čelo tima, jer time daje nama svima veću podršku i ima jednu veću težinu sve ovo što mi radimo. Alarmantno je bilo stanje i mislim da je naša zemlja u nekako poslednjem trenutku, mislim da hvatamo neki voz, da promenimo situaciju i da nešto se počne da se dešava, jer to što god mi radili, kako god i kakve god mere sada ismišljali i probali da sprovedemo, one će teško da daju neke rezultate na kratak rok. Nešto što će biti, dešavaće se tek za koju deceniju i ta će ljudi videti u stvari ovo šta je, koja je vrednost svega ovoga što je sada predsednik pokrenuo. Tako da mislim da ovo je samo jedna u nizu mera. Svakako radikalno smo nešto promenili, korenito je nešto promenjeno u našoj politici prema majkama, sad treba to da pokažemo i u praksi. Najvažnije je promeniti svest. Tako je, da promenimo svest, ali bitno je da promenimo način razmišljenja i da se realno posvetimo i majkama i brizi o porodici, da promenimo taj odnos i prema deci. Nije samo stvar
ni deca da se rađaju, već i kasnije da imaju i podršku i da se obrazuju i da oni su sutra budućnost ove zemlje. Oni treba da grade ovu zemlju i mi očekujemo da eto za 10-20 godina ti neki rezultati koje će neke tada generacije da vide, upravo da prepoznaju kvalitet svega ovoga što smo mi danas počeli i započeli. Stavljen akcenat na finansijski moment koji jeste bitan, ali negde još bitnije da se shvati da da je pružena podrška ženama i rađanju i deci. Ovde treba samo razdvojiti dve stvari. Znači, mi smo sada krenuli prvenstveno sa podsticajem, ne sa pomoći. Ovo nije pomoć, ovo je podsticaj i rađanje. Znači, mi imamo veliki problem... Mi već imamo zakone koji favorizuju više deca. Znači, naravno, ali ovo je samo... Znači, mi ne želimo ovim da pomognemo majke. Ovo neće suštinski njima biti od pomoći. Ovo je samo podsticaj za veće rađanje dece i to će obuhvatiti bukvalno sve majke. I da država misli o tome da... Tako je, da želi da promeni. I kad se menja ta demografska slika i ukoliko krene sve kako treba i ukoliko cifre počnu da govore pozitivno sve ovo što mi sada radimo, onda možemo da razmišljamo kako dalje da pomažemo majkama, kako one da dobiju veće beneficije kada ostanu kod kuće, kada brinu o deci, kako da više brinemo o njima kad se sutra vrate na posao, kako da im dajemo podsticaj da započnu neko svoje, recimo privatni biznis i tako dalje i tako dalje. Ali to sve treba iz ovoga da se izrodi i treba da ide dalje. Na ovome ne smemo da se stane. Ovo je samo početak. Ali videli smo reakcije nekih nevladinih organizacija, žene u crnom su demonstrirale. Kaže, to je pretvaranje žena u fabrike za rađanje. One su ustale u odbranu žena. Ste to iznenadilo? Pa da vam kažem, i sam predsjednik je u svom izlaganju rekao da on pretpostavlja da će odmah posle njegovog izlaganja da se jave nevladine organizacije koje su a priori protiv svega što mi radimo, ali ovde u ovoj situaciji nema uopšte zle namere. Ja kažem, veličina ovoga što je uradio naš predsjednik Aleksandar Vučić vidjet će se za 10-20 godina. I u tome jeste veličina ljudi. Znači, da je ovo urađeno pre 10 godine ili pre 20 godina kad su ovi demografski problemi bili evidentni. Svaka statistika, svaki popis stanovništva je ukazivao na to. Međutim, niko nije ništa preduzeo. Da vam kažem, evo ja ću napraviti samo jednu paralelu. Ruska federacija je imala, ako mogu tako da kažem, vrlo sličan problem nama i kad gledamo proporcionalno, identičan. Njih ima 20 puta više, imali su 20 puta više umrlih od rođenih pre 10 godina. Ruska federacija i njihov predsjednik su pokrenuli nešto pre 10 godina i 2017. su posle 10 godina prvi put završili posle niza mera sa pozitivnim. Danska je imala taj problem i uspjela da reši. Naš predsjednik, ja znam da smo mi u mesecima iza nas radili dosta na tome da on proučavao sve pozitivne mere koje su imale i zemlje Evropske unije i Ruska federacija i druge zemlje i da na neki način postoji plan kako i mi smo na vladi doneli strategiju. Sad će da bude i u sljedećem koraku i akcioni plan koji će upravo predvidjeti ovo što vam ja kažem. Ovo je samo jedna od mera. Znači, mi sada moramo da vidimo kako u kom pravcu će da krenu ovaj podsticaj i svi duboko verujemo da će biti pozitivnih efekata, a na osnovu tih pozitivnih efekata treba da se rađu ideje kao što je recimo i ova kartica 3+. E, sad sam htjela da posvetimo pažnju. Pokret za decu, 3+, i grad Čačak su realizovali ovaj projekat. Evo, ti si pokrenuo ovu akciju i pre nego što je to postala državna stvar i pre nego što je predsjednik u obraćanju naciji to ukazao na to. Nekoliko dana smo mi ovdje razgovarali ranije na to. Evo, od koga si imao ti pomoć? Pa pazite ovako, pokret za decu 3+, je upravo pokret koji je osnovan da štiti prava onih koji već imaju troje i više dece i da motiviše nove naraštaje, jel tako, buduće bračne parove da upravo krenu i tim putem. I naši osnovni zahtjevi su bili naknada za prvo dete 1000 evra, što vidite je potpunosti usvojena. Zatim naknada roditeljski dodatak za drugo dete 2000 evra, što vidite je potpunosti usvojeno. Plata za majku u polonstvu od trećeg deteta, tu se malo razlikujemo, ali ako vidite 10 ili 18 godina, pa neko kaže da li su populističke mere. Ja kad bih populistički nešto donosio, ja bih donio 18 godina, šta me briga ko će biti na vlasti. Jer tako što govori da nisu populističke mere, ali ono definitivno oko čega se ne slažemo jesu te majke, ti heroji, tih 7,8% koji su držali i bili borci protiv bele kuge van svog vremena. Evo, vidjeli smo te majke, njima i dječji dodatak nisu dobijave. Same su oni odnagovali svoju djecu. Kad pričate o njima, to je jedna
stara vojska, izmučena vojska na frontu koju je trebalo prvo nahraniti pa onda motivisati i regrutovati novu. Ali sigurno da su ove mere, ja ću se na dva momenta zadržati, vi ste rekli, mnogi su pričali o tome. Pokret za decu 3+, kad je krenuo u ovaj projekat, prvo smo uradili jednu takozvanu crnu knjigu o Beloj kugli. To su izjave svih političara od 2007. Evo, čitaj neke. Naravno da ću da čitam. Šta je korek? Partije složne na problem Bele kuge rešava podizanjem ekonomskog standarda. Novac rađa bebe. Ko to kaže? I sada ne vodim. Pa svi su tu, ali ja sad ne vidim. Ne, aj, hoću imena. Hoćete imena, pa ne znam da li je to dobro. Ma jeste, evo, šta je ko sve govorio? Ima tu dosta, svi su tu. Ja mogu svi da kažem. Evo, na primjer, šta je rekao tadašnji ministar kada se govorilo o naknadama za majke s troje dece, da će svi dobiti plate koje imaju troje i više dece u iznosu od 40% od prosječne zarade, što je 20.000 dinara. To je rekao gospodin Lalović. Je to urađeno nešto od toga? Bog toga, naravno, da ništa nije urađeno. I zašto sad imamo problem? Mi sad na našu objavu imamo 250.000 pregleda. I vi možete da zamislite frustraciju i ogorčenosti majke koje na neki način osjećaju da su diskriminisane. A nisu diskriminisane, ja ću to dobro objasniti sada, da su mere koje su donete, prvo da kažem, doneće rezultate ne za 10 godina, garantujem za 2 godine, jer pogledajte slučaj u Loznici gdje grad Loznica ima tu naknadu do 18. godine, sa 75 porodica došli smo na 115 porodica. Znači, nešto se promenio. Da niko nije radio, tačno je da nije uradio, ali ono što je urađeno jeste prelepa jedna torta, ali bez šećera. Moramo voditi računa o porodicima koji imaju već troje i više dece. I tu sad, posle reči ministra Đorđevića, ja vidim rešenje. Mi imamo fantastičan sad zakon za podsticaj rađanja da bi deca dobijala treće i četvrto dete. Onda imamo zakon o hraniteljskim porodicima. Znate šta se dešava o hraniteljskim porodicima? Za prvo dete dobijate 26.000, jel tako? Za drugo 14 i za treće 14. Znači, majka koja je u hraniteljskoj porodici, odnosno ona koja preuzme brigu o deci, ima 54.000 mjesečno. Ali evo, ministre, samo biološka majka nema tu rešenje. Jedna nedoumica, jedna podmetačina da vi trgujete sa decom u hraniteljskim, da stoji neka nevladina organizacija za toga. Sam si bio šokiran. O čemu se radi? Na Radio Beogradu. Mislim, priča je potprilično, da kažem, mogu tako slobodno kažem, bez veze. Znači, takvih nema uopšte uporište u bilo čemu, niti trunke istine. Ne znam uopšte. Ja sam, potpuno mi je bila nelogična cijela informacija. Mi, ljudi pričaju i iznose takve podatke paušalno, pogotovo na jednom ozbiljnom radiju, gdje ima širi auditorijum koji sluša to, a potpuno su netačne informacije i neosnovane. Prvo, niko u vladi Republike Srbije, niko u ministarstvu i ne radi prvo takve stvari i svako je svestan toga da sutra može neko drugi da dođe i naravno posle toga i da odgovara za bilo šta što nije urađeno u skladu sa zakonom. A kamo li nešto ovako što mogu da kažem da je potpuno, ne znam, nonsens. To je, ne znam, za kakvu osudu da bilo ko, bilo šta, nešto slično tako uradi. To je prosto nemoguće jer da vidu u ministarstvu da dođe bilo šta do ministra, to treba da prođe niz sektora i niz odeljenja koji treba da parafiraju, daju saglasnost i tako dalje. Na kraju treba ministar da da saglasnost na sve to. Ne može ministar sam da uzme da otkuca ili bilo ko tamo drugi da otkuca mimo ministra pa da da bilo kako tako rešenje. Tako da to je, da kažem, neki potpuni nosis. Ali bolje da se... Kakva nevladina organizacija? Kako trgovanje deca? Ne postoje nikakve nevladine organizacije. Kod nas imamo jedan veliki problem. Naš nije problem. Kod nas zakon je, mislim da je on dobar, i on podrazumeva da deca koja imaju roditelje za koje se znaju da su živi ne mogu da budu usvojena bez odobrenja tih roditelja. Kakav god je status tih roditelja. I mi imamo veliki broj dece koji se nalazi u hraniteljskim porodicama koji ne mogu da budu predmet usvojenja, iako znamo da ti roditelji jednostavno ne mogu da brinu o njima ili nisu čak u mogućnosti ili nisu sposobni da kažu neko svoje mišljenje. I naravno, ta deca odrastaju do određenog broja godina kada posle i oni sami odlučuju da li mora od njih potreba njihova saglasnost. Naravno, kada imaju dovoljan broj godina i one su protiv toga. I uglavnom, kod nas postoje romska deca i deca koja imaju posebne potrebe ili koje su osobe sa invaliditetom, koje, nažalost, niko ne želi da usvoji. I ta deca čekaju i uglavnom njih usvajaju stranci. I sada kad se usvajaju ta deca i kada njih usvajaju stranci, to kad izađe negde, svi misle da se usvajaju
neka deca druga koja eto, čekaju i da kao stranci uzimaju, a niko u Srbiji neće ili nemamo mogućnost u Srbiji. Nažalost, mi nemamo dovoljan broj dece koliko imamo roditelja koji žele decu da usvoje. I to je jedna kontradiktornost i to je stvar koja se dešava ovde. Ali bih se ja vratio na ovu priču i rekao da mi sada radimo na posticaju. Ja bih voleo da se već obrisi vide rezultata ovih naših mera i podsticaja, ali u svakom slučaju decenija, 10 godina neko merilo da mi vidimo da li to ide u nekom pozitivnom pravcu i ne bih se zadovoljili s time da imamo povećanje sa 70 na 90. Mi bi želeli da imamo mnogo, mnogo više. Ali to će nama da da jedan drugi zadatak, da ako to krene u tom pravcu, moramo da brinemo o toj deci. Znači, mi ćemo u tom slučaju imati mnogo dece koje će sada biti potrebno da se vrate nazad. Lako je bilo ukidati odeljenja koja sad više ne postoje, ukidati radna mesta jer nije bilo potrebe za učiteljima, nastavnicima i tako dalje. Sada to sve, ja duboko verujem da će biti nama sladak problem da u budućnosti vraćamo nazad. Ali moramo da radimo pažljivo da ne bi doveli do toga da imamo odeljenja sa 50, 60. To, kažem, volio bih da se tako nešto desi, ali mi moramo da budemo pripremljeni za to. Mi moramo da pratimo... Treba puno vremena. Evo, moja generacija samo bilo je u generaciji po 7-8 odeljenja od po 37 dece, a sada u generacijama je 3 odeljenja po 20. Znači, da bismo mi došli do tog treba nekog broja. Vremena, ali mi moramo da brinemo da o majkama. Evo, ovdje imamo jednu majku. Imamo majke koje imaju 9, 10, 11 dece. Znači, mi moramo da... želja nam je da imamo mnogo, mnogo više takvih majka. Juče sam postavila pitanje toj mami od 11 dece. Da li se nekad desilo da nisu imali šta da jedu? Kaže, deca su uvek imala, ali muž i ja često nismo imali šta da jedu. Samo jednu stvar ću vam reći. Ako se sećate, ja dok sam još bio ministar odbrane, a predsjednik bio predsjednik vlade, on je primio tada porodicu sa 11 dece iz Vojske Srbije, otac je pukovnik, majka ne radi, isto su imali 11 dece i baš je ta bila priča o njima koji imaju, to je bukvalno najstarije dete, mislim da je bilo 23 godine pa do 2, gde je upravo priča ovo što i vi sad pričate, da ta deca u stvari pomažu majici i da to ima to prenosa, inače ne bi majka ne bi mogla da je. Ta deca su i drugačije vaspitavana i evo, recite mi kako se zovu deca? Kristina, Nevena, Jovan i Jovana. Dobro, četvoro možeš. Evo, mi smo juče testirali majke sa po 11 dece. Da će da zaborave. Nepogrešivo su pogodile. Pre toga smo imali majku 10 dece. Jedno je zaboravila, pa šta? Zaboravila je, normalno. Ali evo, sve majke ističu i svoje muževe. Nisu one jedine zasluže za tu decu. Pričala je jedna kako muž koji radi po čitav dan, koji omogućuje da ta porodica funkcioniše, dođe i kako se on poigra s decom. Ceo vikend se posveti njima. Svakom detetu posveći određenu pažnju, treba za 11 dece to rasporediti ta 2 dana. Ali evo, ministre, ti svaki dan izađeš iz kancelarije i ulaziš neke demonstracije. Juče su bile demonstracije za sigurnu mušku kuću, jer je u modi sigurna ženska kuća, to je moderno, to se favorizuje, a sad ti nesretnici šikanirani od žena, prebijeni, isterani iz stanova. Imamo ove nove zakonske mere gde se oni kao zbog porodičnog nasilja udaljavaju automatski iz stanova. Pa da vam kažem, ne možemo da kažemo a priori da možda ne postoje i slučajevi drugačiji. Ne, ima. I mi puštamo ovde. Statistika je brutalna i govori da nasilje nad ženama je i 3 i više puta prisutnije nego nasilje nad muškarcima. Da je to dominantno. Ali ima i ovi slučajevi. I, nažalost, nama je velika greška uopšte i problem što to uopšte postoji. Bilo kom obliku, bilo kakvo nasilje, pa čak i ono nasilje nad decom, nasilje i nad starima, i o tome smo pričali kad je bio međugeneracijski ova konferencija. Znači, to je, nažalost, nešto što postoji i protiv čega mi kao društvo moramo da se izborimo i da se borimo. Neprihvatljivo je bilo kakav vid nasilja i bilo kakvo rešenje, bilo čega putem nasilja. I mi moramo da radimo na tome. Mislim da je i ministarka Nela Kuburović i ministar Stefanović, radili smo dosta na tome. Zakon o sprečavanju nasilja u porodici i nad ženama je zaživeo, daje neke svoje prve rezultate i ono što mogu da kažem da je
pozitivno u tom negativnom jeste da su počeli da se ljudi javljaju, da smo počeli slobodnije da pričamo o tome i da možemo slobodnije kao društvo da tražimo rešenje kako da izađemo iz cijelog problema. To je nešto što ne smemo da zapustimo, jer ako želimo jedno bogatije društvo sa decom, ona mora da odraste u jednim potpuno drugačijim okolnostima. Ne smemo da dozvolimo da nam novine i naslovne strane budu prioritetno okupirane sa nasiljem, ubistvima i tako dalje, već treba neke nove stvari da se dešavaju. Kao što i ne treba da dozvolimo da nam i reklame na televizoru više budu, na televiziji da budu takve koje će prikazivati da mladi bračni parovi su srećni kad uzmu kredit i žive u kući sa životinjom. Već treba da oko njih budu deca, bar troje, četvoro, da to pokazuje onako indirektno neku poruku da je u stvari to srećna porodica. Ovo je srećna porodica sa četvoro dece. Šta god pratilo, a uvek će biti problema, ja pretpostavljam da njihovi problemi su njima najveći, ali to je srećna porodica. To je srećna porodica. Ali sećamo se, gledamo američke filmove, taj američki san iz 50-ih godina. U svakom filmu to je porodica sa više dece. To se favorizovao čak i na filmu. To je Hollywood. Mi moramo to da okrenemo. Znači, taj neki pristup tome da indirektnim porukama šaljemo javnosti to u stvari šta je pozitivno. Šta je u stvari lepota življenja i šta je bogatstvo. Nije bogatstvo koliko imate para, već koliko imate dece i koliko vi kad dođete kući... Ali nije loše da imate i pare kad imate dece. Pa evo, ja sam ubeđen, pošto ja imam dvoje dece, ja sam ubeđen da evo majka, ona nek me ispravi, da je njoj najveće zadovoljstvo sad posle ovoga kad se bude vratila kući sa svojim decom. I da vidi šta su i kako su i sve. Kako god da su muke i kakvi god da su problemi. Tako je. Hvala vam što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa. Pozdravite dečicu. Vi nastavite ovako vredno da radite, svaka čast za ideju. Nisam u Čačku, nego realizacija je u Lučanima, sledeće sedmice u Užicu i u Čajetini. Kragujevac se čeka, Kraljevo. Postoje mnogi raspoloženi da izađu u susret vama i da daju kartice. Kako se ovo koriste? Samo jedna stvar. Mi smo radili, kad su u Beogradu radili senior kartice, mi smo, videći koliko je korist od svega toga, napravili po uzoru na njih penzionerske kartice za cijelu Srbiju. Možda ovo... Evo da ovo zaživi. Evo ova ideja. Ta kartica donosi porodicama troje više dece, otprilike po procenama iz Čačka oko 1000 evra godišnje. To je to nefinansijsko ulaganje. Ali da vam kažem, sad će to biti moguće. Znate zašto? Zato što do sada država nije vodila evidenciju uopšte o porodici. Evidenciju, bazu podataka. Mi sada radimo, mi pripremamo se za sprovođenje zakona od 1. jula, radimo bazu podataka gde ćemo imati bukvalno bazu podataka toga da vodimo računa prvo o isplati majkama, sve onome što smo mi preuzeli kao obavezu. Ali onda je moguće to raditi, jer onda neće biti... Nama je glavni cilj da se ne zloupotrebljava. Tako, 120.000 porodica ima troje i više dece, je li tako? 120.000 porodica za koje je Pokret za decu 3+, također ima rešenje kako da imaju prava koje ove. Na kom području je to 130? 121 u celoj Srbiji, to je tih 7-8% sa jednim mlađim od 18 godina. 138.000, mislim da je pravo. Mi imamo 120, sad dalek. Znači, daj Bože. Mislim da je 138.000, ali to je malo. Kad pogledate koliko ima... 7,8%, što je 45%. Veliki pad je sa drugog na to treće, a posle još na četvrtu još veći pad. Samo kažem, ministre, molim vas da zakon o socijalne dečja zaštita, kako se već zove, da obuhvati tih 120.000, kako ne bi bili diskriminisani na neki način, jer već imaju troje, a neko ima drugo pravo. Tako da, to je sad zahtjev. Kako pronaći taj modalitet? Nije problem naći modalitet. Paralelno sa ovim radimo, znači, niz zakona. Jedan je zakon o socijalnim kartama i to je upravo to da bi mogli da vodimo računa o svakome i svakoj majici da znamo koje pravo ima. To je suština, da sve majke imaju isto pravo. Hvala vam najljepše. Pozdravite dečicu, pozdravite Čačak i drago mi je da smo podelili ovu priču sa našim gledalcima. Nastavljamo dalje. Deca se sigurno raduju snegu, mi odrasli manje više, jedva čekamo proleće. Evo drugi prolećni dan, snežno u našem gradu, da vidimo kakva je situacija u celoj Srbiji. Vremenska prognoza.